Ljudi, Diamond Games ovde i došli u novi klip. U ovom klipu ćemo igrati Podijel lava izazov i sa mnom je tu najbolji lava. Asasino SRB. Novi član, tačnije. Uglavnom, ajde da krenemo. Asasino, Podijel lava. 5. Uspeh. Bravo. I da, želi smo da vam kažemo u ovom klipu da će biti od sada daily klipovi i to većinom sa Asasino SRB-om, jel tačno? Da. Asasino SRB, Podijel lava, 5, 4. Zašto uvek uspeš? Što sam ja Nikođer. Džiđo, kako god pozva njega, iako nas ne prati, ali svejedno. Pa, uglavnom, želi smo, ovo je poluvlog, pola Podijel lava izazov. Tako da, i da, možda, ali samo možda, ako dođemo do 25 subscribera, ćemo praviti Q&A sa Asasino SRB-om, jel tačno? Podijel lava, 5, 4, 5, a uspeh. Uglavnom, Podijel lava izazov. Radit ćemo Q&A, ali ne obično, znači neću čitati komentare sa YouTube-a, nego, okreni se Asasino, tebe snimamo, nego sa, pa morat ćete da pošaljete sve pitanja na Gmail account koji sam napravim, to mi nije pravi, znači, i uglavnom, Podijel lava, 5, 4, 3, bravo. Uglavnom, taj mail account će biti u opisu i kad ste već odgledali ovaj klip do ovde, bismo zamolili vas, Asasino gledaju kameru, da lajkujete ovaj snim. Lajkujete. Subscribeujte se ako to već niste radili i podelite se prijateljima. A sada, evo, blizu smo centru, pa ćemo da snimimo Podijel lava. 5, 4, bravo. Uglavnom, sad ćemo da snimimo jednu od dve partije hokeja. Pa, i da, željela sam da vam kažem da je izazov za vas, znači za vas izazov, da ko prati Ana Zlatibore, da dođe u nedelju oko 8 sati u centar da igramo hokej, turnir hokeja. Pa evo, sad ćemo mi odigrati dve partije, pa se vidimo. Ne, vidimo se sada, pošto neću još da prekidam snimanje, pošto evo nas baš smo blizu hokeja. Podijel lava, 5, 4, 3. Kako? Do not do that, please. Znači, moram da nađem neko mesto gde neće moći. Podijel lava, 5, 4, 3. Why, man? Why? Why did you do that? Evo ga. Zeko. Zeka peka. I sad smo ga snimili, ne znam. Zeka peka. Uglavnom, evo. Današnji vlog. Vožnje automobilima. Vezamo se. Uglavnom, odnosno mi sad do hokeja, eno ga tamo, vidite. Možda ne vidite baš najbolje. Uglavnom, sad će se približiti. Znači, sačkat ćete malo. Idemo. Samo možeš da me se znaš jer nemam ništa. Ali imaš onu kantu tamo. Zato neću. Podijel lava, 5,
4, 3, 2, 1. Ladno se popeo na ono. I evo Hakej već ga najvjerojatnije vidite. Pa sad idemo da kupimo žetone, pa se vidimo odmah posle toga. Pa uglavnom verovatno će to biti kraj, pošto to će biti već 10 minuta, a nemam baš dobar internet. Pa ajde da zaustavimo. Boki, čuvaj. Čuvajte samo rupu, nemojte vi s rupe idete. Ne diži ruke.
Nemoj, Ćurko. Ej, moja, pa što sklanjaš sa... Budala. Evo Ogi, isključi sad. Ogi, evo ti isključi sad. Dobro. Uglavnom ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Sa nama je tu bio najbolji. Asasino SRB. To je tužan. Zašto? Uglavnom, da završimo klip. Ovo je već drugi klip koji snimamo, tako da morat ćemo da montiramo i tako. Uglavnom ljudi, to bi bilo to od ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Ćao.